Ne skrivajući zadovoljstvo zbog poverenja kojemu je ukazano, Radmilo Mišović je na kraju sednice podneo ostavku jer smatra, kako je kazao, da njega treba da zameni neko mlađi. Uz konstataciju da se u Čačku vidi ogroman napredak, Mišović je kazao da će pomoći uvek ako bude potrebno. Meni je pripala izuzetna čast i veliko zadovoljstvo da ovim godinama i na kraju, što kaže, i karijere dobijem tu šansu. I zadovoljenje veliko, jer ipak šta sam ja doživio od ove iste skupštine i opštine, ja to ne mogu da zaboravim. Ali eto, ja sam to zbog gradonačelnika prihvatio da pomognem. Početak sednice obeležilo je verifikovanje mandata odbornicima, njihovo polaganje zakletve. Usledilo je glasanje za predsednika Skupštine, kome je poverenje dalo 52 odbornika. Za izvršne organe, gradonačelnika i članove gradskog veća glasala su 63 odbornika. Ideja nam je da i u sledećem mandatu razvijemo grad kroz nove industrijske zone, o tome već je gradonačelnik pričao, kroz nove projekte koji nas očekuju, naravno da je odgovornost mnogo veća. Ono što je najvažnije jeste da se Čačak intenzivno razvija kao i cela Srbija i naravno očekujem i podršku Vlade Republike Srbije, kako je bila i u mandatu predsednika Vlade Aleksandra Vučića i Vlade Ane Brnabić. Poverenje gradonačelniku, predsedniku Skupštine i drugim članovima gradske vlasti ukazali su na prvo mesto odbornici vladajuće Srpske napredne stranke i njihovi koalicioni partneri, Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija. Nastupili smo zaista složno, naši kandidati su, biografije ste imali priliku da čujete, preporučili su ih i biografije i neka prethodna zalaganja i iskustvo koje imaju već na tim pozicijama. Mi smatramo da je predsednik Skupštine grada i do sada radio svoj posao korektno i nadamo se da će to tako ostati i dalje. Mi podržavamo predlog i za predsednika Skupštine grada, kao i rekla sam na početku, i ostale predloge. Sa druge strane, opozicija je imala različite stavove o predlozima za novu gradsku vlast. U Pokretu obnove Kraljevine Srbije kažu bit će konstruktivna opozicija, grupa građana Čačak je naša glasala je protiv predloga za predsednika Skupštine grada, a Nova Srbija nije učestvovala u glasanju. Nova Srbija, naravno, nije zadovoljna osvojenim mandatima u Skupštini grada Čačka, ali i pored toga svim mogućim silama ćemo se boriti protiv nakaradnog režima. Ono što nas je razočaralo na početku današnjeg zasedanja, to jest predloženi kandidati, je da nismo primetili ni želju, ni volju, ni pokušaj da se shvate problemi sa kojima se prethodni saziv parlamenta susretao. Podršku dajemo gospodinu gradonačelniku Milanu Todoroviću, jer je uradio veliki posao za grad u zadnje vreme od kako je, da kažem, na vlasti, s tim što saradnici oko njega u ovom slučaju nismo zadovoljni sa izborom saradnika, iskreno. Inače, predsednik Skupštine najavio je promene na rukovodećim mestima u javnim preduzećima čiji je osnivač grad i ustanovama kulture nakon analize koja sledi. Sledeća sednica očekuje se u drugoj polovini septembra.